Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u novu emisiju Urbani Puls. Večeras pričamo o sportu, tačnije jednom gradskom klubu. Pričamo koliko je taj sport interesantan, koliko bi mladi trebali da se bave ovim sportom i na koji način i kako oni funkcionišu. Ali naravno o svemu tome malo kasnije, taman za nekih otprilike 5 minuta dok vi poslušate dve muzičke numere. Moj večerašnji gost će biti sa nama u studiju. Pričamo o ovom sportu, pričamo kakvi su bili početci ovog momka, kako je postao uspešan i gde se nalazi danas ovaj veliki gradski klub. O svemu tome naravno u narednih, eto pa da kažemo, sat vremena naše večerašnje emisije. Tako da budite uz nas, mi se brzo vraćamo, tako da ne menjajte kanal. I evo smo ponovo u studiju, poštovani gledalci, i večeras, kao što sam i u samoj najavi rekao, pričat ćemo o jednom sportu. Koliko je taj sport popularan u Kosovskoj Mitrovici, koliko zapravo dece i, ajde da kažemo, odraslih mladića se danas bavi ovim sportom, koliko je on zahtevan, da li je težak ili lak, to ćemo večeras saznati od Milana Zdravkovića, koji je sa nama u studiju, s kojim ćemo, eto, pričati o ovom sportu, a verovatno po tvom duksu sada već i možemo da prepoznamo o kom sportu ćemo pričati. Ali za sam početak, Milane, kako si, jel si dobro, jel si umoran posle ovog napornog dana? Hvala na pitanju, dobro sam, nisam umoran, velika mi je čast i želeo sam da dođem u tvoju emisiju, da pričamo o košarci, generalno o sportu u ovome gradu, tako da hvala ti na pozivu i da krenemo na temu. Da, evo kada neko pomene košarku, odmah svi ljudi kažu da, Srbija je zemlja košarke, imamo mladih talenta koliko god mi hoćemo, možemo da budemo bez ikakvih problema prvaci Evrope, sveta, najbolji svetski košarkaši u NBA-u su poreklom iz Srbije i Srbi su, sami znamo eto koji su, a kasnije ćemo pričati i o njima, tako da to su ljudi koji na neki način predstavljaju našu zemlju, predstavljaju taj sport i govore kako iz Srbije dolaze, pa da kažemo, najbolji svetski košarkaši. Međutim, mi imamo i veoma dobre košarkaše u našem gradu, jedan primer si svakako kako ti, zato si naravno i ovde u studiju i zato sam nekako želeo da baš ti budeš ovde i da eto večeras razgovaramo o ovom sportu. Pa eto, neko da te sretne na ulici, neko ko nema pojma šta je košarka, prvi put čuje za taj sport, ne znam kako, ali da kažemo prvi put čuje za taj sport i kaže, e, slušaj Milane, šta je košarka, šta bi ti najkraće rekao? Pa rekao bi mu da je košarka jedno pre svega umeće, timska igra, druženje pre svega, još u tim mlađim generacijama i dobima. Jednostavno, košarka može da te poveže sa dosta ljudi, kako iz Srbije, tako iz celog sveta, tako da košarka ima mnogo velikih predispozicija za razvijanje mladog deteta, a kasnije i odraslog čoveka. Da, bez obzira da li je muško ili žensko, jednostavno košarka je košarka i tu nema neke, da kažemo, razlike, pošto postoje sportovi koji su, da kažemo, nekako malo grubi nekada, pa nekad kažemo, pa možda nije baš za devojčice, nekako nežne su, ne ide da se, eto, da se bave nekim grubim sportom, međutim, to danas, mislim, apsolutno i nema razlike, da apsolutno i muškarci i dečaci i devojčice zapravo bave se istim sportovima, što je na neki način skroz i lepo, ali kada govorimo o tebi. Verovatno tvoji početci nisu bili odmah u hali sportova, nije bilo odmah sve toplo, sređeno, čisto, već verovatno kao i ostali momci i devojčice igrao si na nekim terenima, tražio loptu, molio tvoje kući da ti kupe neku loptu. I sada kada se vratiš unazad, koliko? 10-15 godina, koliko možeš da se vratiš unazad, kakvi su bili tvoji početci? Jel se sećaš trenutka kada si se prvi put susreo sa košarkom i zašto se baš sa košarkom, zašto ne sa fudbalom, sa odbojkom, sa tenisom, bilo kojim drugim sportom? Pa ja sam još kao klinac prvo trenirao fudbal, kasnije se ta želja za fudbalom ugasila. Sa drugarima smo uglavnom igrali basket, košarku, znaš i sam, na našoj ploči, kavezu još takozvanom tadašnjem. I onda je krenula priča da krenemo da treniramo svi zajedno. Tada još postojao košarkaški klub Poletarac. Moji prvi koraci u košarci su krenuli upravo u tom klubu. Kasnije sam nastavio da treniram isto u tom klubu, posle toga sam promenio još dva kluba, u Zvečanu sam trenirao isto i evo me sada aktivan član košarkaškog kluba Trepče. Pa to je, da kažemo, i dug put, ali pored svega toga i veoma uspešan, jer je jednostavno, što sam kažeš, krenuo si sa fudbalom, shvatio si verovatno da to nije toliko za tebe i onda kao, ajde vidimo košarka i da kažem, uspo si. Ja se sećam kad sam bio, eto jedna moja priča o vezi košarke, iako sam, ja mislim, antitalenat za košarku, ali opet
ajde da kažemo, malo sam igrao nešto. Ja se sećam kao klinac, najlepši trenuci su mi bili tokom leta, jer ispred moje zgrade ima jedan veliki košarkaški teren i tu su komšije, ljudi iz okolnih zgrada igrali i znam da mi je ogromna čast bila kada su mene zvali da igram zajedno sa svojim komšijama iz zgrade. To je meni bilo wow, kao za reprezentaciju da igram, a ne zajedno sa svojim komšijama. I znam da kada sam igrao, sećam se, moj tata stane na terasi i kaže: e, Filip, ajde, dođi kući, ručak. Koji ručak? Sad sam krenuo da igram. Kakav ručak? Ne postoji ručak. Pa, tako tih trenutaka. Danas je nekako, ja mislim, sve manje dece na tom terenu, jer i dalje živim na istom mestu, pa nekako vidim. Leti, ume da se desi da igraju, ali nije to ona gužva, ono gde se ti jednostavno boriš da igraš, da si na košu, ali jednostavno neke stvari su se promenile. Ali, ajde kažemo, nekako, krenuo si u Trepči, krenuo si nekako ozbiljnije da se baviš košarkom i sada neko kada bi ti rekao kakvi su bili ti početci, je li bi rekao laki ili teški? Pa znaš kako, još u tom periodu kad si klinac, ne zanimaju te uslovi kakvi su, bitno je samo druženje, bitna je igra. Kad shvatiš da voliš taj sport, ne zanima te kakvi su uslovi, bitno je samo da igraš košarku. Danas su, da kažemo, uslovi su se dosta promenili. Danas imamo i halu u kojoj treniramo. Međutim, šta bi napomenuo jeste da mi naše utakmice u našem klubu ne igramo u našoj hali, nažalost. Sve utakmice kao domaćini igramo u Raški. To je veliki minus, dok, na primjer, naše ekipe sa kojima se takmičimo u našoj ligi igraju na svome terenu, mi tu priliku, nažalost, nemamo. Mnogo je lepše kada imaš svoju publiku, svoje bližnje, svoje sugrađane, prijatelje, da te gledaju, da te podržavaju. Ovako odeš u Rašku, prazna hala i nemaš neki specijalni motiv da igraš. Međutim, trudimo se da napravimo što bolje uspehe. Da, trudite se. Ja mislim da su ti vaši uspesi tekako vidljivi i jednostavno, iako eto, imate sve te otežavajuće okolnosti, jer s obzirom da vi, na primjer, kada imate utakmicu, minimum vam sat vremena treba do Raške. Pa minimum, da. Dok se vi okupite, treba jedno sigurno pola sata ranije, dok se svi skupite, neko malo kasne. Neko uvek kasne, neko se uspavao, neko je taj dan bio negde pa dolazi. Potpuno je nebitno, uglavnom sigurno pola sata ranije treba da krenete. Dok stignete tamo, dok se presvučete, dok malo se zagrejete, ovo, to već je prošlo 3 sata, da kažemo, dobri 3 sata. Odigrate utakmicu ispred publike koja je tu, eto, ili ih ima ili ih nema. Uglavnom nema, ali opet to vas ne sprečava da pored svega toga vi napravite odličan uspeh i da se vratite u Kosovsku Mitrovicu i da naravno to svi znaju da ste vi ostvarili neke velike pobede. Međutim, košarkaški klub Trepča trenutno igra gde, protiv koga i eto, u Raškoj vas možemo gledati i kada su te utakmice, kada vi te igrate utakmice, na primjer, neko ko sada gleda, možda će reći: pa čekaj bre, imam ja svoj automobil, ima prevoz svaki čas do Raške, daj da sedem jedan dan da odem da podržimo te momke. Gde ste trenutno? To je sportska hala u Raški, mislim da je jedina u Raški, ne može da se promaši. Igramo drugu mušku regionalnu ligu. Ranije je to bilo sve ekipe u jednoj grupi, a sada imamo ekipe u dve grupe. U jednoj grupi smo mi, u drugoj grupi su ekipe iz Kragujevca, Smedereva, Despotovca, Batočine i tako dalje. I na kraju, kada se odigraju sve utakmice iz grupe, igra se play-off i play-out. Nama je u ovoj sezoni, da kažemo, cilj da igramo play-off. Ekipa nam je znatno oslabljena. Doveli smo nekoliko mlađih igrača, tako da cilj nam je ove godine da igramo play-off. Dobro, pa verovatno i tim mlađim igračima sada treba malo vremena da se priviknu na sve te uslove, malo da se priviknu na mentalitet ekipe. Na seniorsku košarku. Da, jer opet, ajde, vi ste stari, vi ste već navikli jedni na druge, znaš koliko ti možda daš maksimum, tvoj neki drugar iz ekipe, ali oni su, ajde, da kažemo sada novi. Dok se ne uigramo. Naravno, ali opet, to ne sprečava da, eto, znamo da Kosovska Mitrovica ima talenta što se tiče košarke, naravno i ostalih sportova, ali eto, sada pričamo o košarci, pa dovoljan je to razlog da imamo dosta košarkaša, čim vi uspete da sastavite jednu celu ekipu, da imate čak seniore, verovatno i juniore, i na taj način da, eto, funkcionišete i da uvek imate, da kažemo, neku rezervu, da postoji igrači koji, nažalost, se i povrede, nekada su sprečeni da odigraju tu utakmicu, ali opet, to je sasvim, da kažemo, zanemarljiva stvar. Međutim, kako izgleda vaš put do Raške? Ok, to je sat vremena, neko sada ko gleda reći će: e, pa sat vremena, pa to nije puno, zamislili su u Beogradu isto bi toliko izgubili. Pa da, ali ovo je potpuno neki drugačiji put.
Jer, ajde, igrate kao domaćini, a zapravo ste gosti, realno ako pričamo. I kako izgleda taj put do same Raške, kako izgleda ta vaša priprema, kakav je osjećaj kada igrate jednu utakmicu, jer mnogo ljudi verovatno se danas, eto, ne bavi tim profesionalnim sportom, pa ne zna kakav je osjećaj kada se ti boriš u nekoj ligi, kada želiš da budeš prvi, kada želiš da pobediš. Pa, opet ti kažem, još iz tih kliničkih dana je ostalo to druženje u kombiju. Znači, mi idemo, uglavnom idemo kombijem na utakmicu. Desi se do Raške, nekad odemo i kolima, ali uglavnom vlada ta pozitivna atmosfera, druženje, smišljanje taktike za sam predstojeći meč. I sve u svemu, jedno lepo iskustvo. Posle svake utakmice, novo iskustvo. Bravo. Ali, košarkaški klub Trepča ima dugu istoriju. Ima. Veliku i dugu istoriju, samim tim tek će da pravi istoriju i tek će da, nadamo se. Međutim, sigurno eto za tu tvoju karijeru od kada si u košarkaškom klubu Trepča, sigurno pamtiš neki najveći uspeh kluba i ajde, pamtiš sigurno neki trenutak gde baš i niste bili toliko uspešni, pa je sigurno trener rekao, ljudi šta vam je, dajte malo da igramo tu košarku, šta vam se desilo danas. Jel se sećaš tih trenutaka, ja kažem, pozitivnih i negativnih? Sećam se jednog meča, jedno veliko pozitivno iskustvo, igrali smo u Trsteniku, na kraju treće četvrtine smo gubili oko 20 razlike, nisam siguran. Na kraju smo uspjeli da stignemo, da triumfujemo i to je za mene jedan od, da kažem, najvećih mečeva koji sam ikada odigrao, da smo se vratili sa 20 razlike, imali smo jednu četvrtinu i uspjeli smo da pobedimo ekipu iz Trstenika. Ljudi bi vjerojatno rekli, ja od ovi iz Trstenika su sigurno rekli daj 20 razlike, gotovi su ovi iz Mitrovice, šaljamo ih nazad. Jedan moj drugar je rekao, ljudi imamo još jednu četvrtinu, šta uradimo, uradimo, idemo kući. I tako smo uspjeli da... Vi ste došli, vi svakako idete kući, samo je pitanje da li sa pobedom ili sa porazom, ali eto, desila se pobeda. A kad smo kod poraza, ajde malo pričamo o tim nekim lošim stvarima, jel se sećate toga? Pa znaš kako, ja porazu uglavnom ne pamtim, ali bilo je poraza gde smo bili apsolutni favoriti i takve utakmice se dešavalo da gubimo. Sada smo igrali u Kraljevu protiv ekipe koja je u dosta podmlađenom sastavu. Da kažem, mučili smo se tokom cele utakmice, isto smo gubili na poluvremenu oko 20 razlike. Stigli smo ih, igrali smo 3 produžetka i na kraju nismo uspjeli da triumfujemo. Eto da kažem da je to jedan od tih loših razočarenja. Ali opet vi ste stigli tu ekipu, opet na neki način ste se borili. Na iskustvo smo stigli, ali snaga i... da kažem, kondicija je presudila da mlađa ekipa... Nekada i sreća, veli mi nekada, sport je nekada i sreća. Iako igrate mnogo bolje, nekad vam se desi situacija da jednostavno ne uspete, što uopšte nije nešto da kažete da niste ohrabreni ili kako god, već jednostavno treba da nastavite. Međutim, da bi trenirali, da bi funkcionisali, da bi igrali te velike utakmice, sigurno morate i da trenirate. Baš to. Kako izgleda jedan trening, koliko puta nedeljno, koliko traje, da li su nekada samo fizički, da li su nekada samo... Kako funkcioniše sve? Pa, mi imamo 4 puta nedeljno trening u našoj hali ovde. Prvo ide trening zagrevanje, ono, standardno, rastrčavanje sa loptom, bez lopte, posle toga ide malo istezanje, 10-15 minuta. I onda uglavnom kada počne sezona, kada počne liga i takmičenje, uglavnom se igra košarka 5-na-5, uvežbavanje akcija, a u predsezonskom delu uglavnom ide fizička sprema, kondicija, snaga, eto tako uglavnom izgleda jedan košarkaški trening. Da, i šta je da kažemo najteže nekako na treningu? Pa da kažem najteže taj predsezonski deo kada se spremamo fizički, snagu, kondiciju, znači... Ja iskreno nešto ne gotivim taj deo kada se vežba. Mora to da se završi, da se ispuni. Najviše volim tu košarku 5-na-5 kada igramo, uvežbavamo akcije na treningu i tako. Da. Međutim, verovatno pratiš i naše košarkaše, na primer našu reprezentaciju, pogotovo igrače koji su u NBA-u. I uvek je nekako čist pojam kada nekako je... Čudno kada, svi smo videli sliku Nikole Jokića koji je bio, ne znam, ono, sa pasoša ona slika i gde su svi rekli da od njega nema ništa, da nikad ne može sa takvom konstitucijom, nikad ne može da bude neki veliki košarkaš. Desilo se to da je on
jedan od najboljih svetskih, ako ne i najbolji svetski košarkaš, gde je jednostavno u NBA-u jedna utakmica njegovog matičnog kluba, mislim da je nezamisliva bez njega. I uvek se žale kada odsustvuje, zbog neke male povrede, zbog nekih razloga, kada odsustvuje za svoj Denver, sigurno se desi da svi nekako kukaju, jao, kako ćemo bez Nikole, kako ćemo bez našeg Jokera. Ali eto, to je jedan primer i verovatno pratiš sve to. I kako objašnjavaš da, eto, neko ko je bio sa onom konstitucijom, onakvom kakav je bio Nikola Jokić, za igrača za koji su rekli da možda bude talentovan, ali sa takvom konstitucijom neće uspjeti ništa, da dođe do toga da je sad u NBA-u i da zarađuje silne milione, da ne zna ni on više koliko mi se zarađuje. Kako objašnjavaš to? Kako nekako ti koji, eto, treniraš košarku, koji si više u tom sportu, koji ga sigurno pratiš više nego svi mi i ostali, kako gledaš na sve to? Pa znaš kako, Jokić je, da kažem, jedan u ko zna koliko slučajeva da ima to što ima. Znači, to je igrač koji može i da skoči, i da doda loptu, i da šutne, i da dribla. Znači, to odavno nismo videli takvog igrača. Što se kaže, uglavnom Bog ti da taj dar da imaš nešto. Naravno, i taj naporan rad, trud, sve to može da nadomesti, ali uglavnom takvi igrači sa tom konstitucijom uglavnom imaju to nešto u rukama da mogu da igraju tako dobro. Da igraju. Pa ne znam da ponudimo Nikoli Jokić da dođe u Trepču, a šta misliš? Pa možda kad na završku karijere. Pa nikad se ne zna, nikad možda da dođe, zašto da ne? Ja mislim da bi bilo odlično. Bio bi najkoristniji igrač sigurno i Trepče. Sigurno. A dobro, malo smo se našalili, naravno da je to, ajde, kažemo za sada, nemoguća misija. Ali nikad se ne zna. Ali ono što hoću da te pitam je da, eto, sezona i dalje traje. I dalje na neki način, eto, i trenirate i vežbate, iako sad, ajde, kažemo, neki način idu i praznici i da sve, pa možda ćete se malo i oleniti. Ali ako govorimo, rekao si da imate juniore, a imate mlađe selekcije, da li se treniranje u Trepči razlikuje za seniore i za juniore? Jer opet, ajde da kažemo, tu postoje klinci, nisu toliko možda kondicionalno spremni koliko ste vi spremni kao seniorska ekipa. Da li se razlikuje treniranje i kako prepoznate kod nekog talenta i kažete, aha, ovaj dečko bi možda za godinu, dve treba da dođe malo u seniorsku ekipu? Pa trenira se i u mlađim kategorijama. Malte ne, možda se i više trenira u mlađim kategorijama, jer to je taj period kada deca treba da savladaju i tehniku i šut i sve ostale karakteristike za jednog košarkaša. A kada dođu u prvi tim, u seniorski tim, to je već samo, da kažem, nema tu dovoljno prostora za vežbanje, za napredak u tehnici, u šutu. Tu dođeš i pokažeš ono što si već godinama učio, vežbao i tako dalje. Znači, treba to i tekako dugo godina, ali pored svega toga i dugo godina igranja na ploči, čuvenoj. Čuvenoj našoj ploči, da. Gde jednostavno, ja mislim, dok nismo imali halu sportova, da je to za nas bila hala sportova. Da jednostavno, ja znam kao klinac, nema vremenskih uslova. Ja se sećam u 12. jedan po najvećem suncu idem, igram košarku, kakvi čak i volim kad pada kiša, kao igram, kao da. Pa sam razumeš. Tako da nekako je bilo velika čast. Danas je ta ploča, da kažemo, koliko toliko i prazna. Leti ume da bude ljudi, ali da kažem u ovom nekom vremenu sada, nema ljudi, tako da to je malo nekako, a mi smo i zimi znali da igramo, sveća se padne sneg, donesemo one metle, donesemo sve ono, da očistimo taj sneg ili čak po snegu igraš, nema veze, baš te briga, ona lopta nekako skače, sad kako skače to ne zna niko, ali jednostavno igrali smo tu košarku. Ali ono što je također veoma bitno je to da, eto, postoji u Mitrovici mladih ljudi koji se i dalje bave košarkom, koji i dalje žele da se trude, da rade, i jednostavno, eto, Trepča funkcioniše na ovaj ili onaj način, eto, iako ne možete da igrate te utakmice pred svojom publikom, našli ste rešenja, to znači koliko se trudite, koliko želite da budete veoma uspešni. Ali ono što sam hteo takođe da te pitam je to da, eto, gde vidiš sebe u nekom narednom periodu? Jer, ajde, naravno, još uvek si mlad, još uvek ćeš igrati, ali za jedno 15 godina verovatno nećeš biti u ovoj snazi koji si danas, doći će neki mlađi ljudi koji će te zameniti. Gde vidiš sebe, da li dalje u košarci, da li dalje možda kao, ne znam, možda trener ili kao, eto, neko drugi koji se bavi košarkom, gde vidiš sebe? Pa znaš kako, ja mislim da ću u košarci da budem do kraja svog života, zato što, eto, zavolao sam taj sport i kada budem završio sa svojom igračkom karijerom, ja se iskreno nadam da ću nastaviti, ako ne trenersku karijeru, onda pomaganje klincima, motivišući klince da se bave sportom, ne samo košarkom, nego i bilo kojim drugim sportom, jer je to jedan od mnogo važnih, veoma važna stvar u samom
životu jednog deteta, jer može da ga oformi i kao ličnost i njegov karakter i da ga izgradi kao jednog normalnog, zdravog i odraslog čovjeka. Apsolutno. I pored svega toga, eto, ne znam, na neki način vama, košarkašima i ostalim sportistima koji se bave aktivno bilo kojim sportom, ne treba vam teretana toliko, nekada malo što se tiče kondicije i to, ali da kažemo generalno sport taj radi svoje, jednostavno toliko vam i ne treba, ali sa druge strane, eto, razvijate se. Košarkaši su poznati po tome da su visoki momci ili visoke devojke, zavisi da li je muško ili žensko. Tako da je to dokaz koliko taj sport nešto radi, čim vi eto, porastete toliko, da kažemo, malo nadprosečno u odnosu na ostale ljude. Tako da i takako je kvalitetan sport, da ne pričamo o drugim zdravstvenim, ajde, koristima. Međutim, rekao si da ćeš sebe videti u košarci. Da, na ovaj ili onaj način svakako ćeš biti u košarci i to je veoma bitno, zato što, eto, verovatno ovo iskustvo koje si stekao do sada prenosit ćeš na te klince, za neki 15-20 godina, ko zna, a možda te vidim u nekom uspešnijem klubu od Trepče, zašto da ne, to nikada se ne zna. Međutim, kada, eto, kada nisi u košarci, kada imaš neko svoje slobodno vreme, kako izgleda to tvoje slobodno vreme? Gde si, gde te možemo videti, čime se baviš, koji su tvoji hobi, a da eto, to nije košarka, sada recimo se košarka, kada smo završili. Da. Pa uglavnom, kada sam van košarke, što kažeš ti, uglavnom je tu studiranje, druženje sa drugarima, teretana isto je moj aktivan hobi. Eto, to su ta mesta gde se ja krećem. Čak i uspeš da postigneš, ne znam, studiranje, na kom si fakultetu? Na pravnom fakultetu. Na pravnom fakultetu, eto možda budući advokat, sudija, pravnik, nešto, da. To se nikad ne zna. Da, treba svaki košarkaški klub da ima rekord, nikad sve, kada i sudija budeš. Da, i košarkaški sudija, to se nikad ne zna. Ali eto, kako uzme pravni fakultet, ko pravni fakultet nije lak, mislim, ima stvarno dosta učenja. Ja sam vidio te knjige sa pravnog fakulteta, ništa ispod 500-600 stranica, kad vidiš nešto da ima 300, kao da ima 20, tako da sve su to neke knjige od po 10 kila. Ali kako uspeš sve to da postigneš? Naravno, imaš prijatelje, imaš treninge, imaš naravno izlaske, mlada si osoba, voliš da izađeš negde u kafiću, u nekom klubu. Kako uspeš, koji je recept eto svega toga? Pa, znaš kako? Ne znaš ni ti? Pa ne znam ja, samo ide to od sebe već godinama tako i eto, navikao sam na taj način života i eto tako, jednostavno, nađem vremena za sve. Nađeš vremena za sve. Ali, eto, današnji momci su i devojke nekako najviše na telefonima. Baš tako. Igraju košarku, verovatno, online. Više to nije, ajde da kažem, onako kako je bilo kod nas. I to se dosta menja. Ali, na koji način ti vidiš da ta situacija može da se promeni? Možda znaš odgovor na pitanje, možda ne, ali, eto, na koji način bi ti promenio tu situaciju da, eto, deca manje koriste te telefone, a ja su više na terenima? Pa, znaš kako, danas je tehnologija mnogo napredovala. Iskreno, ja ne znam kako to, pa najverovatnije roditelji mogu da utiču najviše na svoju decu, još dok su u mlađim danima, da se ograniči malo taj telefon, da se dete pošalje na teren sa drugarima, da se igra, da se druži, da bude interaktivno, a ne samo ceo dan u telefon, kompjuter i tako. Bravo. Ali eto, ti kao mlada osoba, eto sada pričamo da ne treba biti puno na telefonima, verujem da ti nisi i da realno i nemaš vremena kada budeš na telefonu, ali sigurno imaš društvene mreže, sigurno si na Facebooku, Instagramu, TikToku, ostale društvene mreže, potpuno nebitno, i sigurno tu pratiš velike svetske košarkaše, njihove klubove, i sigurno nekad vidiš neku taktiku, neku akciju, pa kažeš, čekaj bre, ovo mogu i Javre, ovo i Javre radi, bar evo u NBA-u, tako da sigurno je korisno imati društvene mreže, ali nekada društvene mreže mogu da budu i korisne za neku opštu kulturu, na primer. Baš tako. Zašto ti to kažem? Postoji jedna stranica koja se zove enciklopedija. Ne znam da li znaš. Pa čuo si. Eto, svakog dana objavljuju neke zanimljivosti. Nekada nešto novo može se nauči, ali dobro bi bila stvar da mi sada naučimo nešto na kraju ovog dana. Ajde vidimo šta je to režija pronašla. Evo ga TV, da vidimo u televizoru šta piše, to jeste šta je naša režija odabrala. Kaže, Englez John Walker izmislio je šibice 1826. godine. Tri godine kasnije, nemački hemičar Johann Wolfgang Dobernayer zapravo napravio je prvi upaljač. Puno je prošlo godina pre nego što je njegov izum počeo masovno da se koristi, zbog čega mnogi misle da su se prvo pojavile šibice. Eto. Prvo je bilo upaljač, verovatno ono što nije to želo da objavi, i eto, zeznule ga šibice. Da. Ajmo da vidimo dalje.
Kaže, komadi brezove kore smatraju se pretečama žvaka i postoje dokazi da su se žvakale pre 9000 godina u nekim delovima Severne Evrope. Maje i jasteci žvakali su smolu koja se naziva čikal, koja dolazi sa drveta, sa podila, a smatra se da su to činili kako bi utolili žeđ i smanjili osjećaj gladi. Zanimljivo. Eto. Walter Dimmer, računovođa u fabrici za proizvodnju žvaka, 1928. godine osmislio inovativni recept za žvake. Verovatno se to koristi i danas. Da vidimo. Pa, da. Kaže, zahvaljujući njemu, žvaka nije bila lepljiva kao druge i mogla je da se rasteže i naduva te tako pravi balone. Pored žvake za osvežavanje daha i naduvavanje balona, tu su još i medicinske i nikotinske. Neobični ukusi žvake, uključujući slaninu, wasabi, ženšen, kiseli krastavac, kokice, banana itd. itd. Tokom jedne godine u svetu se konzumira čak 100.000 tona žvaka. Eto. U pojedinim mestima žvake se bacaju u specijalne kontejnere za reciklažu, te se od njih prave gumene igračke i kante za đubre. Česta zabluda je kada se proguta da će vam se motati u crevima narednih 7 godina. To sam spočeli kad smo bili mali, vidiš. Da. A kaže, zapravo će, samo ako može malo krupnije reže još jednom, zapravo će izaći prirodnim putem. Eto, to je to. Ja znam ko mali kad proguta žvaku, odmah trči kod mame, kod tate, jao, šta će da bude, šta će da bude, plaši se, zalepit će se creva za želudac. Zapravo, naravno, eto, nije se desilo ništa. Naravno, sve su oni to osmislili da može da se dogodi. Tako da, eto, žvake, sada znamo da se barem 100 miliona, ne, zapravo 100.000 tona potroši godišnje, čoveč. Ajmo ima za spavanje. Jednom sportisti sigurno treba spavanja, da vidimo kako ljudi spavaju. Kaže, ljudi imaju snove u takozvanoj REM fazi sna. To smo čuli. Ova faza počinje nakon 70 do 90 minuta od padanja u san i u njoj ne mogu da hrču. Eto. Naučili smo nešto. Nešto smo novo naučili. Ne znam da li hrčemo, ja sebe to nisam čuo, niti su se ljudi žalili, ali moguće da imamo ove REM faze. Eto, to je ova stranica. Kada budeš imao negde slobodnog vremena, slobodno i zaprati, oni imaju sigurno preko pola miliona pratioca, što znači da su eto uspešni i da su ove informacije, da kažemo, koliko toliko tačne. A mi smo na neki način, Milane, stigli do kraja naše večerašnje emisije. Drago mi je da smo pričali o košarci. Nadam se da smo motivisali mlade, eto, klince i klinceze da eto učestvuju da budu deo ovog sporta. Eto, na primjeru Nikole Jokića smo pokazali kako neko za koga su svi mislili da je antitalent za košarku, danas je najbolji košarkaš sveta. Pored toga, eto, sam si rekao da si krenuo sa fudbalom, svi nekako krenu sa tim fudbalom jer je realno najpopularniji, a zapravo eto svi završu u nekom drugom sportu, ti si završio u košarci i pronašao si ljubav svog života, da kažemo, što se tiče sporta, molim te, što se tiče sporta. Tako da želim da košarkaški klub Trepča bude što uspešniji, da vas jednog dana vidimo kako igrate sa Zvezdom, sa Partizanom i kako igrate u ABA ligi, Evro ligi i tako dalje. Zašto da ne? Jeste da je malo težak put do svega toga, ali može da se ostvari. Tako da želim tebi što više uspeha na tvom privatnom planu. Naravno, košarkaškom klubu Trepča što više uspeha i eto, vidimo se nekom sledećom prilikom. Volio bih kada eto napravite neki veliki sportski rezultat, da dođe sa svim tim tvojim drugarima ovde da pričamo o košarci, da vidimo šta je to falilo, da nekada ne pobedite ili da nekada eto pobedite. Tako da što više uspeha još jednom, pa se vidimo već neki sledeći put. Hvala. Eto, hvala puno. Eto, poštovani gledalci, ovo je bio Milan. Mi sad idemo na jedan kratki reklamni blok, a onda se vraćamo u studio i nastavljamo dalje sa emisijom. Ne menjajte kanal, budite uz nas, čeka nas još jedan zanimljiv deo emisije. I evo nas, poštovani gledalci, ponovo smo u studiju. Nakon priča o košarci i nakon našeg zanimljivog gosta, na red je stigla i jedna zanimljiva zemlja. Da li ste imali prilike da je posetite ili ne? Pa, ajde da kažemo da je ta zemlja nekako velika nepoznanica za nas i za naše ljude s ovih prostora, ali generalno večeras možemo pričati malo o Hondurasu. Kakva je ta zemlja, saznaćemo naravno u narednim minutima. Pa tako kažu da je Honduras zemlja koja ima ime, a naravno njena
prevod, tačnije prevod tog imena je Velika dubina. Ime zemlje je dao ni manje ni više nego Kristofer Kolumbo. Inače, u jednom trenutku svoje istorije zemlje je nosila ime španski Honduras kako bi mogla da se razlikuje od britanskog Hondurasa koji je danas poznat kao Belize. Inače, koliko je fudbal popularan u Hondurasu, a i naravno, eto sad je period svetskog prvenstva, pa naravno ćemo pričati malo i o fudbalu, kažu da najbolje oslikava činjenica da je 1969. godine izbio stosatni rat između Hondurasa i El Salvadora zbog jedne fudbalske utakmice. Doduše, uzroci sukoba bili su mnogo dublji, ali rat se nekako poklopio sa održavanjem kvalifikacionih utakmica za svetsko prvenstvo tada 1970. godine i u kojem su ove dve zemlje igrale odlučujuću utakmicu za plasman na prvenstvo. Inače, Honduras ima dva glavna grada. Nacionalne životinje na Hondurasu su papagaji, tačnije vrsta koja se zove ara. Inače, osim toga, aerodrom u Hondurasu proglašen je za drugi najopasniji aerodrom na svetu zbog svoje lokacije u planinama, pa je pilotima nekada veoma teško da upravljaju tim avionom i naravno da slete na tu pistu, ali pored svega toga da činjenica bude nekako još teža, izuzetno su male piste, pa samim tim, eto, svi ti, da kažemo, svi ti piloti imaju problema. Ali najpopularnija vrsta muzike kod većine lokalaca kažu da je punta i to je neki njihov stil muzike koji, da kažemo, svi ti lokalci najviše slušaju. I za sam kraj kaže da od 110 vrsta sisara koje se mogu videti ovde, polovinu čine šišmiši koji predstavljaju, da kažemo, jednu od najvećih atrakcija Honduras. Ali eto, govori činjenica koliko su šišmiši nekako zaštićena vrsta i koliko je jednostavno bez njih, eto, ne bi taj Honduras bio onakav kakav se predstavlja u svetu. Tako da, eto, poštovani gledaci, ovo je bio Honduras. Ne znam da li ste uspeli da ga baš posetite, ali svakako je jedna od atraktivnih atrakcija, pogotovo turističkih destinacija u vreme leta. Tako da, pored toga što su veoma egzotični, pored toga što možete videti neke vrste životinja koje nigde drugo u svetu ne možete videti, eto, vidite da su i tekako nekada zanimljivi, iako se nalaze na potpuno drugom kraju sveta. Tako da, eto, poštovani gledaci, mi smo ovim stigli do kraja večerašnje emisije, a mi se već vidimo u četvrtak sa nekim novim gostom. Ko će to biti? Pa eto, ostanite uz nas, vidjet ćete veoma uskoro. Tako da, laku noć i prijatno!